Dobrodošli u novo izdanje Iza bečkih fasada. U želji da u pravom smislu reči opravdamo naš naziv Iza fasada, danas sa našim gostom prelazimo i ulazimo iza onih najcrnjih fasada, zatvorskih. U tu svrhu moj današnji gost je gospodin Srđan Petrić. Srđane, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, dobrodošli. Da vam se prvo zahvalim na vremenu, a drugo na izuzetnoj hrabrosti da ste odlučili danas da pred kamerama pričamo o ovoj izuzetno, da kažem, kolokvijalno škakljivoj i osetljivoj temi. Austrijski zatvori. Baš tako. Pa dobro, prvo da vas pitam, pre nego što krenemo na tu temu i tu golgotu koju ste vi prošli kroz zatvore, kako vi danas, posle svega, doživljavate grad Beč i državu Austriju? Kakvu vi sliku i percepciju svega toga imate? Grad Beč, državu Austriju, smatram kao veoma socijalno, bez obzira šta je se meni dogodilo. Naravno, ima stvari koje bi rekli da nisu fair, da nisu u redu, ali u suštini je država Austrija i grad Beč veoma pozitivni, veoma socijalni, i ne bih želeo jednostavno nigde na drugom mjestu da živim. Ne bi, bez obzira šta vam se sve dogodilo. Bez obzira. Pa konkretno, koga vi krivite za sve ovo što vam se dogodilo u životu? Samog sebe. Da li smatrate da je bilo kako taj austrijski pravni sistem uticao, da prosto da li vam je učinio nepravdu ili ne? Ne, ja sam, dobio sam dovoljno šanse da se popravim, ali nisam, da sam bio mlad, vjerojatno sam bio previše mlad da ukapiram te neke stvari. I tako je došlo jedno na drugo. A recite mi, rekli ste mi da ste došli ovde kao mlad dečak, desetogodišnji. Jeste. Vi ste sin gastarbajtera. Baš tako. I došli ste 88. godine. Baš tako. E sad možete malo u kratkim crtama da mi opišete taj vaš put. Krenuli ste u školu. Krenuo sam u školu, da. Bio sam neka 3 dana. Pa sam imao neke manje incidente sa drugim učenicima, pa je tu bila i direktorica, koja sam samo razumeo da treba dođu mama i tata. I to je za mene bilo dovoljno da ne idem više u školu. A šta znači da ne idete više u školu? Pa jednostavno, ja sam lutao po gradu Beču i jednostavno stizao sam na neka mesta gde druga deca u mojim godinama ne bi trebalo da stignu. Sa 10 godina? Sa 10 godina. A recite, kako je to bilo moguće? Gde su bili roditelji u to vreme? Roditelji su bili, otac je radio, majka je radila, jednostavno nisu imali toliko vremena koliko bi možda trebali da imaju za decu, ali pošto smo tek došli i svako je gledao, tj. Roditelji su gledali da nas održe, da postanemo svi tu, zajedno. Bili su pod velikim stresom, pod pritiskom za opstanak, baš tako. Tako da za nas, decu, nije bilo toliko vremena koliko je trebalo dobro. Pa vama žao zbog toga? Jeste. Pa da li je taj nedostatak roditeljske pažnje, ljubavi uslovio to da vi krenete tom nekom stramputicom, ili je to bilo u vama? To je bilo u meni. Koliko god da roditelji nisu bili tu, opet su gledali na koji god način da izađu sa nama negde, da barem malo nešto sa nama urade, da li odemo na prater zajedno ili tako neke sitnice, ali za nas decu to puno značilo onda, iako nije bilo možda dovoljno. Dobro, pa mislite da to nije bilo dovoljno. Šta ste vi očekivali, na primjer, od vaših roditelja, konkretno, osim toga da... Ne znam ja šta sam u to vreme. Ne znam šta sam očekivao. I kako kažete, kako je onda teklo to školovanje? To je bila muka onda ili kako? Pa školovanje, vi ste morali nešto da završite... Kad su roditelji saznali da nisam išao dugo u školu, premestili smo, to jest našli su drugi stan, 15. bicirku, gde sam ponovo pošao u školu. U koju školu tada? Već u četvrtu, preškolske. Da. Folkšule. Folkšule. Da. Koju sam uspešno završio i počeo sa osnovnom. Da. I što se svojim tokom, nisam ponavljao ni jedan razred, naučio sam brzo nemački. I što je počelo lepim putem ono da ide. Da. Dok nisam
ušao u to neko čudno društvo. E sad recite mi, kako je to čudno društvo? Kako je to počelo sve? Pa, čudno društvo, u tim godinama, kažem sad, 13, 14, 15, više to bilo isprobavanje. Da li je to bila droga ili kriminal? Pa u kom smislu droga? Droga, droga. Da je konzumirate ili da kako? Da konzumiram, da. Ja pa kada ste počeli to? 14. rođendan povukao prvi nos heroina. Heroina? Heroina, da. To je vrlo ozbiljno, da. A kako ste došli do heroina? Pazite, imali ste 14 godina. Za heroin je potreban i novac. Preko druga, koji sam, to sam dobio, tako reći, na poklon. Dobro. To je bio poklon od njega, meni, koji je se meni strašno svidio. I na tome je ostalo. I kakav je bio taj prvi osjećaj? Fenomenalno. U kom smislu? Jednostavno, sve je lepo, svet miran. I kad... Može priča ko šta hoće, nije me interesovalo, svako ti je dobar drug. Ali kad počinje onda drugi kontakt, vi ste dobili tad, kažete, prvu drogu sa 14, je se to odmah nastavilo u kontinuitetu? Da. I kako ste dolazili do droge? Raznoraznim kriminalom. Kao, na primjer? Pljačke, krađe, otimanje od dilera, narkodilera, znači ima otimati direktno drogu. A kako recimo, vi imate 14 godina, sam baš zanima me ta sitnica, na primjer 14-godišnjak, koliko imate kapaciteta i mogućnosti da izvedete neki ozbiljan kriminal, kao dečko od 14 godina? Pa ozbiljan kriminal, sad da li to ozbiljan kriminal? Mislim ozbiljan, pljačka na primjer ili tako. Pa pljačka jednostavno, na početku se čovjek uvijek malo ono uplaši, ne zna kako da postupi. Dobro. Da li ga ubodeš nožom ili mu razbiješ glavu. Pa narkodileru se da kažem. Kako, vi zakažete sastanak s njime, sastanak, da vam da ili, drogu? Jeste, jeste. I onda nemate novac, vi ga fizički napadnete? Baš tako. I tako se dolazili do droge. I to je uvek tako funkcionisalo? Pa malo napad ne, na narkodilera. A recite ovako, osim toga, kakvih je još tu bilo stvari? Kažete, kriminale, bilo pljačke, konkretno samo s narkodilerima ili je to recimo neka trafika, nešto tako? Ili, bilo je razno razne. Naprimjer? Kao što kažeš, trafike, tankštele. Pa kako ste to izvodili? Baš me zanima, pošto ste, ono, konkretno kažem, zanima me, pošto ste maloletni, ipak ste vi još uvek dečak, dete, da. Kako ste, ko je smišljao taj plan, kako ćete? Pa, ja sam smišljao, niko drugi. Vi, i onda? Pa to je baš bilo po kažem, indijanski način. Uletiš u trafiku ili tankštelu, udariš, otmeš i bežiš. Dobro, i kada vas prvi put privodi policija? 98. u januaru. Znači 20 godina ste imali. Nepunih 20 godina. Pa recite kako ste to od 14. do 20. balansirali da ste uspeli da kažete sa 14. Da. Prvi put uzeli drogu. Kako ste sada do tih 6 godina je to funkcionisalo tako? Da. I vi ste non stop na heroinu bili? Da. Pa kako ste to ponosili? I su roditelji primetili? To je druga već priča. 96. za novu godinu sam, tako reći, priznao mojim roditeljima da konzumiram. Imali ste 18 godina? Da. Dobro. Tada sam došao na terapiju. Gde? Na stacionarnu terapiju kod Grüne Kreis. Dobro. I tamo sam bio 13 meseci. Na terapiji? Na terapiji, da. A kako kažem ponovom, samo mi recite, se vratimo kratko na taj detalj. Kako recimo roditelji od 92. kako vi kažete, da. Kad ste imali 14 godina, te 4 godine nisu primetili da vi bilo šta, da vi uzimate drogu? No, jer su to da toliko vi... ljudi bili zauzeti da... Pa zauzeti, jednostavno nisu znali. To je bila nova scena, tako reći, i oni nisu znali. Ja kad sam punjao, tako kažem, na kauču, kad me majka pita šta mi je, kažem, jednostavno umoran sam. A jeste vi uspeli, uprkos konzumiranju droge, da obavljate te, recimo, neke, konkretno, život funkcionisao normalno, da, škola, da, kako? Da. A za vreme škole, za vreme zanata, isto sam, naravno, koristio, nekad pobegnem sa posla, da bi našao, pobegnem iz škole, mada ispred škole, tako reći, bila scena.
u šestom na Margaretinu štrase. Da. Gde je U4 stanica. Tu isto bila velika scena, tako da mi nije bilo daleko. Uspeli ste da... E sad recite, šta je u vama izazivala ta heroinska zavisnost? Konkretno, mentalno, fizički? Zadovoljstvo. Ali, jesu dolazile, jeste već imali krize ozbiljne tada? Da. Jeste. Da. Kako se manifestovala ta kriza? Krize su katastrofalne, jednostavno da čovjek misli da umire, da je to. Sve živo boli, znači od glave do pete. Boli. Nervoza, znojenje, raznorazne muke. Ste imali agresivnosti neke? Strašno. Jeste. Da. Ili to se manifestovalo u kontaktu s ljudima? Jeste bili, jeste imali tuče neke? Imao sam dovoljno i tuča. Jednostavno agresivno nas sve i svašta razgražuje. Da. Dobro, i onda kažete, nakon 4 godine tek roditelji primećuju da ste vi ozbiljan zavisnik. Da. I odlazite na lečenje. Da. Kako je to bilo? 13 meseci? 13 meseci. Trebalo je bude godinu i po dana. Međutim, sam provalio u sejf. U bolnici tamo, da? Da, baš tako. Provalili ste u sejf. Ispala je frka tu, zbog 5000 šilinga onda. Ja nisam priznavao, moji su kao da su znali da sam ja. Da. Oni su naravno vratili pare, ja se više nisam vratio tamo. Izbačeni ste odande? Ili kako bi? Izbačen, da. Dobro, je li ta terapija prva dala neke rezultate? Ne. Nikakve? Ne. A kako je trajalo to odvikavanje? Prosto imali ste neki tretman života konkretan ili kako? Ritam? To je bio, kao kažem, dom u tom smislu za maloletne narkomane. Da. Znači, mi smo imali, radimo pola dana sport, koje kakve terapije, sednice. A jesu vam u toku te terapije ipak davali izvesne količine droge? Ne. Nikakvo? Apsolutno nikakva? Ništa. U tom smislu da se bilo to... Bilo je problem doći do tablete za protiv glavobolje. I to je čak problem. Da. I recite onda, nakon toga kažete prvi put ozbiljan problem u 20. godini s policijom. Šta je to konkretno bilo? Konkretno bila je pljačka. Gde? Kakva? U 5. decirku, oteo sam čovjeku novac. Prolazniku? Da. Begao sam. Neko je prijavio. Da. Dok sam ja begao, policija je ispred mene izašla i uhapsila me, to je to. Ništa više. I onda, kako kreće taj, baš me sad zanima, jer to bi bio uvod u našu priču. Bivate privođen i šta onda? Pa, privođen u Landeski Rih 3, u 8. u Vikingo Gase. Tad više nisam bio maloletnik. Da. Tako sam došao sa odraslim. Upao sam u ćeliju sa Čelal Baja, jedan poznati tučin. Dobro. Koji je onda imao ubistvo nad svojom čerkom. Ubio je čerku? Nije on ubio, nego je dao navod da se ubije. Naredio je. Razumem, da, recite. Bio sam sa jednim pljačkašom koji je bio osuđen na 15 godina i sa jednim prevarantom koji je on imao 6 godina. A recite, konkretno s njima u ćeliji, delite s njima prostor životni, da, kompletno? Da. Na otprilike 8 kvadrata. 8 kvadrata. Šta doživljavate tog trenutka? Kad ste se našli u toj ćeliji? Jer sam, recite samo kratko, bivate osuđeni u tom Landesgericht. To je bilo istražno? To je bilo istražno. Istražno, da, još? Da. Jedan sam strah. Bio sam veoma mlad, oni su bili stariji, iskusni, imali su po par puta već neke kazne gde su već ležali. Znači, znali su kako zatvor funkcioniše, život u zatvoru. Imao sam sreću što su bili dobri ljudi. Ipak su bili dobri? Ipak su bili dobri. U kom smislu su bili dobri? U tom smislu da su me naučili neke stvari. Kako treba se ponašam, šta da radim, kada radim. Pa kako, recimo, kako da se ponašate? Mogli taj detalj da mi kažete? Pa, da mi, odnosno, ispričate malo tih nepisanih pravila. Za nekog
jer ta nepisana pravila baš u tome i jeste najveća stvar, da ne smije da se laže, ne smije da se druka, znači da izdam nekog, držati do sebe, šta god da je, ako to kažem, znači tako je, onda stoji do toga ono što si rekao. Dobro, ali recite kako, evo konkretno, da krenemo redom, kako započinje taj dan? Recimo, sad se držimo istražnog zatvora, ustajete ujutro rano i... Cigara, kafa, ko ima, ko nema. I onda? Onda ide šetnja, dobro. Sat vremena, jedno na dan, ručak, popodne. Dobro. I posle podne negdje oko 5 večera. A šta radite između ručka i večera? Pa igraju se karte, šah, znači zanimanja bilo kakva u ćeliji direktno. U ćeliji? Da. I recite, i ti ljudi, taj Turčini konkretno što kažete, ti imaju korektan odnos s vama? Da. Vi slušate šta oni kažu ili kako? Pa moraš. Je to neko nepisano pravilo? Jest. Jesu nešto tražili nekad od vas da se to kosilo sa vašim nekim, da je to bilo nemoguće, na primjer? Ne. Ne. A šta su tražili konkretno? Pošto onda jednostavno kad sam pao tih prvih par dana, jednostavno nisam ništa, ni cigara, ni kafe, ni da pojedem nešto privatno, da kupim nešto, neki privatni para nisam imao. Znači, ako napravim šta ja znam 100 cigara sa mašinicom, od toga dobijem 20. Aha. Ili operem sudove, počistim ćeliju, jednostavno delili su sa mnom. Dobro, nisu bili nekorektni, agresivni prema vama i... Ne. Pričamo i dalje o istražnom. Stražari? Da. Stražari su navikli na takve ljude i na raznorazne priče. Tako da, i čovjek ne može da kaže da su nepravedni prema strancima ili prema ovakvim ili onakvim, nego jednostavno gledaju, baš sve gledaju kao zatvorenika. Bilo je koje god nacije da je. Recite, je li ima u početku tu konflikta, nesporazuma, incidentnih situacija? Ne. Ništa? Ne. Sve ide nekim tokom? Sve ide nekim tokom. Ako je čovjek koliko toliko normalan, on će prvo pogleda kakva situacija, neće da se kuči, dakle, vidite na izrazu, da diže sebe u vis, jer nema razloga. Dobro, jeste bili svedok neke situacije, bilo takvih, koji su to pokušavali? Da, jeste gledali? Redom. Da li su incidenti bili svakodnevna situacija tamo u zatvoru? Bilo je. Kakvih, na primjer? Pa bilo je da su upadali u ćelije, da su upadne četa stražara, jednostavno prebije. Prebije? Prebije, baš prebije. Pa zašto? Pa zato što možda lupa cijela na vrata, zato što mu je dosadno, zato što se dere kroz prozor ili zeza neke druge, jednostavno nema prava na to. A recite, nije bilo nekog nepravednog prebijanja? Dešavalo se i toga. Dešavalo se i toga, ali vrlo redko. Vrlo redko. Dobro. I onda, Srđane, bivate osuđeni. Prvi put tada. Da. Na koliko? Na godinu i pol dana. To je delikt pljačka, razbojništvo. Da. Godinu i pol dana. I gde bivate premešteni? U Simering, 11. Da, tamo, da. E sad, u odnosu Simering i Osmi bicirk. To su dva sveta. Kako, u kom smislu? U tom smislu da je čovjek otvoreniji, slobodniji. Gde? U Simeringu. Stvarno? Da. Dobro. Kazdani zatvor je uvek otvoreniji od istražnog. Dobro. Na koga nailazite tamo? Na razne tipove, jednostavno. Da li su to pedofili, lopovi, pljačkaši, baš razne. Dobro, i šta je vama na duši, u glavi, u telu, šta osjećate sve to vreme? Jeste recimo imali strah? Recimo taj konkretno, kako ste se osjećali kod izricanja presude, prvi put? Šta ste očekivali? Strah je ogroman. Ja sam znao da me čeka kazna od 1 do 10. Godina? Da. Preznojavao sam se milion puta. Da li vam je advokat nešto konkretno rekao, procenjujemo, bit ćete toliko, u smislu da vas smiri?
ili do zadnjeg momenta nije znao? Nije ni on znao. Niste ni vi znali? Sam, tako kažem, bio sitna riba. Dobro. Nije ni on znao. Ali pošto mi je prvi put... Dobro. Tako veća, znači pljačka u tom smislu, nije se očekivalo puno. Nije se očekivalo puno. A da li je ono uzeto u obzir da ste vi ipak kao i maloletnik pravili incidente, ili su oni imali uvid u to? Uzeli su u obzir, da. Zato sam i dobio godinu i pol. Šta vam je rečeno tada? Šta mi je rečeno? Da li se kajete, ili su vas pitali? Na osnovnom sudu u suštini mora uvek da se kaje. Dobro. To očekuju od jednog. Znači, baš se kaže, priznaje, poleti se prašta, to je baš u pravom smislu po austrijskom zakonu. Da li ste vi tada njima obećali da ćete se popraviti? Naravno. No da. I to je to, godinu i po dana? Da. Odležali ste svih godinu i po ili uzeti ovaj obzir? Svih godinu i po. Znači, plus istražni zatvor? To je uvek uračunato. Uračunato. I kažete, to ipak je u Simmeringu slobodnije malo bilo? Simmering je bio mali zatvor, jedan veoma mali zatvor, tamo je do 3 godine. Dobro. Znači, preko 3 godine nije niko bio. I veoma je slobodno... Bilo je, tako reći, drugarski. Čak ni stražari nisu imali uniforme. Ja na početku sam došao tamo, nisam znao ko je stražar, ko nije. Ima samo jedan mala razlika. Da, oni imaju veliki bunt ključeva. Da, zakačeni. Zakačeni da. I po tome se jednostavno prepoznaju. Znači, to sve u svemu i nije bilo tako strašno. Neko, mislim, obzirom, naravno. Naravno, strah je uvek tu. Prvi put je čovjek u zatvoru, druga okolina, drugčiji ljudi. Šta vam kažu roditelji? A roditelji su ljuti. Jesu dolazili kod vas u istragu? Rekli ste da niste imali cigarete, niste imali, nisu vam doneli posle? To je na početku bilo to što jednostavno bili ljuti. Nisu ni sami znali kako da reaguju, šta da rade. Jeste, Srđane, recite mi, to vreme boravka u zatvoru, jeste vi dalje zavisnik od droga? Ne. Nikakvih? Ne. Niste to... Da li je ta terapija onda dala... Da. Ja sam prestao. Naravno, imao sam svoje bolove i... Kako ste prestali odjednom na prečac? Pa morao sam. Ili ipak, razumeo sam, pljačka je bila motiv... Motiv pljačke je bio, u stvari, da opet dođete do novca za drogu. Znači, vi ste ipak kao neka vrsta zavisnika otišli u zatvor. Jeste. Imao sam mogućnost da dobijem te... ersatz drogu. A ipak je bila mogućnost? Da. Ali ja sam nisam hteo. I to je pomoglo i vi ste se, više niste osjećali nikakvu zavisnost? Ne. Po izlasku iz zatvora? Baš tako. Kazna je odležana? Kazna je odležana. Držao se možda nekih, slagat ću sad, 4-5 meseci. Da. Radio sam sa ocem na Bošteli, nije mi bilo potrebno, ali sam onda vrlo brzo ušao ponovo u te vode. Zašto? Zašto? Dobro pitanje, zašto? Znali ste šta je sud, znali ste šta je zatvor, znali ste da vas to ponovo čeka, nema odgovora. Ne. Kako je to prelomilo u vama da ponovo, eto, napravite? Šta je bilo konkretno? Čovjek prolazi kroz te neke scene da je nekad bio, prolazio sa Ubanom, Strasenbanom i seti se kako ta droga deluje. I šta... Utisak ima na čoveka. I šta ste konkretno uradili onda? Po izlasku, kažete, par meseci ste radili s ocem, i šta se dešava tog trenutka? Pa jednostavno, prošao sam gde sam poznavao ljude koji su baš u toj sceni i to mi je bio ponovo kontakt. Motiv? Motiv, da. I šta je bilo konkretno? Opet neka pljačka ili kontakt s drogom? Ne. Pošto sam radio, imao sam nešto para, tada sam kupio. Ponovo ste kupili? Da. Heroin? Da. I ponovo kreće sve? Sve ponovo kreće istim putem. Novac više ne može da pokrije? Ne može. Ne može. Koliko košta heroin? Onda je koštalo, pola grama je bilo 500 šilinga. Tada, u to vreme? U to vreme. Koliko je vama trebalo? Meni je trebalo na dan do 2 grama. 2000 šilinga. Dobro, jasno. I recite mi kako stvari idu dalje. Vi
ponovo ulazite u Krim? I šta je bio motiv da ponovo odete, odnosno gde je bio taj okidač da vas ponovo privodi policija i... Okačio sam jednu radnju. Dobro. Gde me slučajno, da je čovjek na ulici slučajno, imaju čak i isečke kući gde sam snimljen. Kako begam sa krvavim poloverom na sebi. Dobro. A gde je to bilo u... To je bilo u 16. U 16. Da. I snimljeni ste? Baš. Video snimak ima ceo. Gde vas policija otkriva? Jeste pomišljali da se sakrijete, da bežite? Ja sam se krivio, ja uspeo sam da pobegnem. Nisu znali ko je. Na osnovu snimka? Da, nisu jednostavno znali ko je. Međutim su moji roditelji došli onda kod mene, kod moje buduće žene, na stan. Majka je gledala slučajno taj snimak koji je ORF2 onda prenosio. To je čak i na televiziji bio. Da. I? I... Da kažem, nagovorili su me da se... Preda. Predam. Koliko dugo to trajalo? To je trajalo dva dana. A dva dana sam? Da. I sami se predao? Otišao sam sa Čaletom u policiju. I opet ide ista priča, istražni zatvor, osmom. Ista priča, baš tako. Na koga nailazite tu? Isto na razne likove. Svakojakih je bilo. Svakojakih. Koliko ste bili osuđeni sada? Prva instanca 15 godina. Pa su onda pronašli grešku na sudu. I smanjeno na 12. To je sad... 12, sam odležao 11. Recite, kakav je bio osjećaj kad su rekli 12 godina? Pa osjećaj kad su mi rekli 15 godina je bio strašan. Kako? Jednostavno, čovjek ne može da veruje. Ne može da veruje da su mi rekli jednostavno 15 godina robije. Čovjek se smeje i jednostavno misli da je u nekom filmu. Dobro, sad recite, gde vas prebacuju onda? Tu sam ležao godinu i pol dana u osmom, u istražnom, pa su me prebacili za Garsten, u Gornjoj Austriji. Krems. Ne Krems, Gornja Austrija. Gornja Austrija, a Belz, da. Da, da. I sad recite, kada ste seli prvi put i znate da je 15 godina pred vama, šta se tom momentu muva čoveku po glavi? Znači, vidite kakav ritam je u zatvoru. Ustajete, ležete. Da li ste podmišljali da ćete vi 15 godina to izdržati, takav ritam? Imam to nešto u sebi što kaže, sad se neću predati, baš sad se neću predati. I to me u neku ruku održalo. Srđane, kako su tekli sad ti dani? Sad opet se vraćamo na taj odnos u zatvoru. Ako upoređujete Simmering i Garsten... To ne može se uporediti. Zašto? Kao kažem... Jel vi sada dolazite na drugu instancu? Sa težim već prestupnicima, ali tako? Ovo su baš, znači, doživotne kazne i velike robije jednostavno ljudi imaju i to su malo drugčiji likovi jednostavno. Šta znači? Agresivniji, više samopouzdanja, znači ljudi sa doživotnim kaznama, jednostavno nema šta da izgubi. Pa da li se oni kao zveri ponašaju, na primjer? Da li ste... Neki da. Jeste to na svojoj koži osjetili? Jesam. Kako? Pa u smislu jednostavno da te napadne zbog neke gluposti, sitnice, čovjek ne može da veruje jednostavno. I onda? Tu ispadne tuča jednostavno i hoće da te ubije. A šta rade stražari za to vreme dok on hoće da vas ubije? Mislim, konkretno kako se odvija to sve u smislu stražari ne mogu svakog momenta da paze? Ne mogu. Dosta stvari se dešavaju pod kupaonicama, znači pod dušu. Jednostavno, nemaju kamere. Nema. Tamo nemaju kamere. Još uvek nemaju. I ne verovat će ikad biti. I onda? Što je privatna, tako reći, privatna sfera, znači... Jednostavno, on vas markira i ima na vas pik, razloga nema nikakvog i... On svog razloga ima nekog. Da, naravno. Nisam... Pa kako ste rešavali te situacije? Je vas bio strah? Pa naravno mi je bio strah. Naravno, ipak sam... Još onda bio mlad, nisam imao to neko iskustvo.
što se tiče zatvora, strah ogroman, znači brani se, tuči se život. I se strahovali noću kad ste išli da spavate? Nisam. Noću nisam, pošto sam imao dobre ljude u ćeliji. Tako da nisam onda... Mada sam ležao sa dvojicom doživotno. I jedan isto imao dugu rodbu, mislim, 10 godina. Ali su bili ljudi u redu. A recite, i o čemu vi pričate u ćeliji s tim ljudima? Kako se, recimo, šta kaže taj čovek koji je doživotno osuđen? Čemu se on nada još uopšte u životu? Možda glupo zvuči, ali on se nada izađe nekad napolje. Jer u Austriji doživotna kazna ne znači doživotna, već oni, austrijski zakon, otprilike pušta između 20 i 25 godina. I on se nada godina, da će... On se nada, naravno, da će izaći kapad. I kako su i dalje tekli ti dani, da vas pitam, posle ko... Da li čovek ima u tom boravku, u zatvoru, kakve krize napadaju čoveka? U smislu, prvo da tih 15 godina da se čini kao večnost. Pa da li je vremenom, kažete da ste bili jaki? Da. Koje vrste krize ste vi imali u tih 15 godina, na primer? Pošto sam bio veoma mlad, imao sam... To jest, nisam imao krize. Smatrao sam sve, to će biti lako kad izađem. Da. Šta vam je bio motiv? Što se kaže, šta je bilo vaša svetlost? Nada? Znači nešto u što ste gledali, rekli ste sad kad izađem imaću ovo i više. Šta vas je motivisalo? Imam tu jednu ćerku iz prvog braka, Kristinu. Uvek sam se nadao da ću... Nadao sam se ja da ću što pre da izađem, da budem za nju tu. Međutim, potrajalo je malo duže. Nisam izašao na vreme, devojka je već porasla. Kakav je to osjećaj? Ružan, strašno ružan osjećaj. Ne mogu da opišem jednostavno. I recite mi kako, i onda to je recimo jedna od kriza bila, pa kako se recimo čovek u prvih 5 godina ponaša, a u drugih 5 godina, na primer? Pa prvi 5 godina su najteži. U kom smislu? Dok se čovek ne navikne. Ali posle se uđe taj neki alltag, kako kaže to... Svakodnevnica. Gde se peče rakija, gde se priča o glupostima, gde... Čovjek prestane da razmišlja toliko o napolju. O tome. Da. I onda, kažete, pominjali smo ovde više tih kaznenih ustanova. Kako ste se sad vi dalje našli u... Vi ste samo bili posle iz... Odlazite iz Gornje Austrije u... Imao sam onda malo većih incidenata. Pa gde? U zatvoru? Kakvi? Da. Upravo sam hteo to da bude pa, sledeća tema, ali evo već smo skočili. Tuče su tu bile... Uglavnom tuče. Uglavnom tuče, da. Rekli ste iz nikakvih razloga. Iz nikakvih ili iz strašno sitnih razloga, jednostavno, de, ali to su... Ali recimo, kako vi dokazujete, na primer, bivate napadani, kako se rešavaju te situacije? Tuča i šta sada? Dođu stražari i onda... Nema tu onda, znači tuče se dok te ne bacu u bunker, u podrum, tu se odleži par dana. Ko stražari? Stražari te bace u bunker, da. Ali zašto ako recimo, ako ste prinuđeni da se branite, to niko ne uzima u opciju? Ne, nema to veze. Da li si kriv ili nisi, ako si bio u toj tuči, ideš automatski. Pa šta je po njima bila logika? O vas tuku i vi ne treba da se branite ili... Ne, može se braniš, niko ti ne brane da se braniš. Ali? Ali, jednostavno, takav je... Tako je pravilo. ...kućni red, tako je pravilo da ako si mešan u tu tuču... A šta ako si prebiven, nema tu pravde? Nema tu. Ne može dokažete pravdu, neko me napao, istu kome ja nemam tim. Kao prvo tu ne priča se zbog čega si napadan, šta je bilo, da li je to bilo možda zbog 2 grama hašiša ili zbog litre rakije ili zbog bilo kojih drugih gluposti. Znači, okej, potukli smo se i to je to. Znači, niko ništa ne priča zbog čega, zašto. I onda šta biva? Bivate u podrum? Da. Odlazite tamo i... Da. Pa tamo se odleži nedelje, dve, tri, četiri... Kakav je taj podrum? Nema se ništa.
imaš samo krevet i to ti to. I hranu. Nema izlaska odatle. Nema. Koliko ste puta bili u tom podrumu? Za tik? Pa sve ukupno ima možda neki godinu dana. Podrum? Da. Da vas ne pitam kako je tam? Nije lepo. Pa dobro, znamo da nije lepo, ali opet, kakvi osjećaj tu prolaze? Čovjek traži tu neku osvetu, osvetit će se, što je dosta često i dešavalo. Da jednostavno, ako me neko napao zbog nečega što ja smatram da nije bilo u redu, ja tražim osvetu. Pa da se ta osveta isplati? Kako kad. Dobro. Recite, ste imali u toku boravka, tom podrumu i tako, zdravstvenih problema? Odnosno, jel vučete i dan danas neke posljedice? Bili ste mlad čovjek u to vrijeme, to je u redu, ne, ali... Znači, ništa nije bilo... U toku boravka u zatvoru, ne. Nikakvih zdravstvenih problema nije bilo, nikakvih bolesti, nečega. Uspeli ste sve to, sa tom hranom, sa tim životom i tako da. Kažete, bilo je rakije, šta to znači? Dozvoljavali su vam pečete rakiju i šta? Znači, nisu baš dozvoljavali, nego smo kradom pekli. Kako? Zar je to toliko moguće ispeći rakiju da ne primeti stražar? Pa onda su i druge stvari moguće. Ko je dopremao hašiš? Od stražara do bacanja preko ograde, do... Posete. I šta, i stražar vam donese hašiš? Da. On, i koliko traži za tu uslugu, kako? Pa pošto je stražar, on traže malo više. Koliko, na primjer? Pa sad lupam cene, ali... Prosto da je skuplji od tog hašiša njegova usluga. Jeste. Jeste. Znači, postoje, taj lanac postoji. Da. I ta, nema zatvora da ne postoji. I to rade stražari. A ko im to plati? Vi ili ovo što... Pa možda on ima svoje neke ljude na polju koji rade sa hašišom. Ili, ako ja sam, na primjer, hoću da mi unese pola kile kilu, ja ću mu pošaljem drugara koji s tim radi, ću kažem, idi tamo i tamo, odnesi tom i tom. A čekajte, recite kako, stražar može da primi od hašiš i onda da vas još i prijavi, ili bilo toga? Može i to. Je bilo to, ali u suštini uradi, pošto je za njih lepo pati. I to je u stvari nepisano pravilo i o tome se, to svi znaju i o tome se ćuti. Baš tako. E sad recite, prebačeni ste u Goru, kažete, iz Gornje Austrije, prebacuju vas u... Grad Karlovac. Da. Zbog tih incidenata koje ste pravili. Odlazite u još, nakon koliko godina? Ja sam bitom 2001. za Božić 2004. sam prebačen u Karlovac. I? Pa malte ne sve i ovo na novo. Ovom se ne sviđaš, braniš se, tučeš se, tebi se neko ne sviđa, tučeš se par... Što ne može proći bez toga? Teško, veoma teško. Jednostavno, takva je situacija da svi su napeti. Dobro, jesu vas tukli stražari? O, jesu. Jesu. Kako? Mislim, sad ne pitam tehniku, nego... Pa palicama, da li... obično palicama, da. I šta kažu, da li ima načina da vi razgovarate s njima, da ih smirite, ništa, ili je to jednostavno pravilo tuci? Kad pokucaju, to su one ne kucaju na vrata, nego jednostavno upadnu. I? Ljubi Bogu, tebi bacite u kolo. I ništa više. I to je to. To je znači pravilo i ovde. Da. I recite, samo obraćamo se ponovo, bivate prebačeni sve iz početka, incidenti, tuče. Šta vam je bio najgori moment u zatvoru? Od svog tog vremena, od sveg vremena boravka? Najgori trenutak je bio kad smo me prebacili iz Garstena za Karlovac. Dobro. Kad tri mjeseca nisam imao svoje stvari. To je trajalo tri mjeseca da dobijem svoje privatne stvari. Znači, koje su privatne? Čarape, žileti? Četkice. Može sve više, ima, onda sam imao i kompjuter da kupim, televizor, frižider, tako da neke stvari. Da. A u ćeliji ste opet sa... Tad smo bili osmero u ćeliji. Znači, od muslimana, Srba, Hrvata, Turaka, isto razno razni... I to je ubedljivo, to je onda, imali ste gori tretman tamo?
u odnosu na gastar? Pa gori, pošto su se već prebacili zbog problema, tretiraju te kao problematičnog. Dobro. I naravno onda nisi na dobrom glasu. I u kako se to manifestuje? Pa su strožiji prema tebi. Stražari, svi? Da, da. A šta ako čutite, ne dirate nikoga? Ipak, oni kad dobije, na primjer, da treba da vodi na posetu, on dobije jedan papir na kojem piše ko sam, šta sam, zbog čega ležim, ponašanje u tom smislu, da sam zelen, crven. Da, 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 da. I to je to u suštini. Dobro. Koliko ostajete tamo? Tamo sam bio do 2007. I onda od 2007. rekli ste, koliko sam razumeo kroz razgovor, u tri različita zatvora ste bili. Da. Onda sam došao za Štajn. A zašto tamo? Pa zato što je tako reći zadnja stanica. Znači vi ste i opet tamo zbog incidenata prebačeni na... Da pitam sad kako je tamo. Tamo je mi bilo najbolje. Da. Glupo zvuči, ali tako je. Jednostavno, pošto je baš ta zadnja stanica, stražari su jednostavno otvoreniji, ljubazniji, ima više šale. Se tamo imali, se dobijali batina tamo ili... Tamo nisam. Tamo nikada? Tamo nisam. Ništa? Ni incidenata niste imali? Bilo incidenata, ali jednostavno, to znači nema više gde. On nema više gde me šalju otud. Znači, to je... Ali to što kažu da je gora instanca, što tiče zatvore, su to gori uslovi tamo, kompletno, recimo, smeštaj, boravak, kreveti, to, ili kako, je to samo odnos prema stražara, pa se zato zove? Baš tako, da. Baš tako. A da ispada da su onda oni bili najbolji? Tako ispada, da. Štajn kao Štajn je strašno poznat zatvor u Austriji. Da, da, da. Po raznim incidentima i nekada su stražari baš bili grubi tamo. Dobro. Ja sam doživeo par stvari da su crnca, na primjer, vezali za krevet. Tukli su ga. On je čovek ispovraćao se i na kraju se ugušio. Je to izašlo u javnost? Izašlo u javnost. Sa, ja ne mogu da se setim lično, ali da izašlo je to u javnost. On je ubijen, znači tamo. Ubijen, da. Jesu ti stražari osuđeni, ne znate kako je to... Nisu osuđeni, jednostavno je to bilo, ispalo je tako da je... Incident. Incident, da je bio napastan, da je tu ko njih... Nije rečeno da je bio vezan. Da. Nego jednostavno da su ga učeli i stukli. Da je se on previše branio i... Da su morali... Da su... Nenamerno su ga... Ubili. Da. Kažete da ste od tih, koliko ste odležali? 12 godina? Od tih 12 sam odležao 11. 11 godina, znači ništa nije moglo ranije. Pa godinu dana ranije. Godinu dana, mislim, da. Godinu dana. Sad recite, Srđane, povratak u stvarnost, u stvarni život. Da li ste izašli sa tom mišlju da više nikada neće da vam padne na pamet da... Jesam, jesam. I je se to ostvarilo? Nije. Kako? Pa, tako da sam se vratio ponovo. Znači, u zatvor? Jeste, 2011 sam izašao i 2015 sam ponovo osuđen na 3 godine. Zašto? Zbog krađe. A zašto zbog krađe? Trebao vam novac? Jeste. A zbog čega? Ne zbog droge. Pa, zato pitam. Jedno sam za život. Pa što ste primenili to metodu? Nije moglo pozajmiti novac ili nije moglo... Ne znam, verovatno je moglo. Koliko novca ste tada uzeli? Manje se radilo o novcu, nego jednostavno... U firmi sam krao dosta stvari. Nisam samo ja krao, krali smo ostalo... To neki lager bio, šta je? Pa, bilo je dosta lagera. Dosta lagera. I... Ostane to u čoveku, taj poriv, lopovluk, ostane ipak malo da čovjek voli, barem sam ja tomu klon da volim. A čekajte, ste ukrali ste svesni rizik? Da. Pa zar kad ste uzimali, nisu se vraćale sve one godine, batine? Na početku jesu, ali posle, pošto je to išlo malo duže vreme,
jednostavno nisam više, prestao sam da razmišljam o tome. Da li je moguće da je to toliko jače od čoveka da se zaboravi sva ona muka? A kako to objašnjavate? Čovjek, baš kao što kažete, zaboravi te muke i seća se ti nekih dobrih stvari iz zatvora, kako može se kaže dobri u zatvoru, ali baš zaboravlja te muke. I dobijate koliko? 3 godine. A zašto samo 3 godine? Zato što sam imao sreće. Kako? Ne znam kako, mislim, imao sam dobrog advokata. Pa odakle vam novac za advokata? Sva sreća nije bio skup. Aha, dobro. Nije bio skup. Pitam čisto, da, prosto nemate za život, a posle se nađe za advokata, pa malo... A pošto me izvukao tih godinu dana ranije iz Štajna, znao sam ga. Da. I mogla da se uplati u ratama. A ko je to uplatio? Moja žena, sadašnja žena. Ona je uplatila to. I bivate ponovo 3 godine osuđeni. Gde odlazite onda? Ovde? U Hindenburgu, u Donjoj Austriji. A, Hinden. Da. Imamo nešto da izdvojimo posebno od Andre? Ili je to opet sve isto? To mi je najgora kazna bila. A zašto? Zato što sam imao podsvesti da ću možda sve izgubiti što sam za ti malo godina što sam bio napolju posle Štajna stvorio. A stvorili ste šta? Ponovo porodicu? Da, imam porodicu, da. I to me najveći strah bio da ću možda izgubiti. To. A konkretno boravak, zatvor, ljudi, sve isto? Šta znači? Sitni, sitni. Sitne ribe, lažovi, svih nacija, svih boja. Svih boja, jednostavno bez veze, sve je bilo bez veze. Niste imali neke ozbiljne probleme tamo? Imao sam dovoljno problema sa zatvorom, direktno na meštaljke. Trebao sam dobijem izlaske, međutim je ispalo tako da sam se drugirao. Opet? Da. Kako? Pa kako, to sam se ja pitao kako. Morao sam da mokraću. Mokraća je bila pozitivna na neke droge koje u životu nisam uzimao. Pa je to išlo na institutu u Nemačku, koji je se vratio negativno. A čekajte, oni su uzeli ovako nasumice ili zbog toga što se drogirali, pa je onda... Ne, ja sam tražio da idem na izlazak. Dobro. Znači, kod žene i dece. I u tom putu, znači, mora se da mokraće. I onda substance su pronađene? Da. E, baš te substance koje, na primjer, nikad u životu... Dobro, iz Nemačke vraćaju negativno i onda? Sam umeđu vremenu su me našli telefon. To je onda bio drugi razlog. Ako hoćeš na izlazak, je zakon, znači, mora budeš čist. Komplet čist. Znači, a što je, telefon je greh? Pa, ne smije da se ima. Ne smije da se ima, jasno. Pa šta još? A što vam je bio potreban telefon da čujete sa ženom? Da, da, da. I to je, kažete, prilično održali ste sve 3 godine tamo. Da. Znači, po računici izašli ste sada, kada? U januaru 2018. Znači, sada ste godinu dana tu. Da. Sad je malo onako neumesno da vas pitam, Srđane, mislim, pitanje je prilično intimno. Je li vam se više ne motaju takve stvari po glavi? Iskreno, da pokušamo iskreni da budemo... U momentu ne. Ne, u momentu. U momentu ne. Sad je to malo dvosmislen odgovor. ne mislim sada dok mi pričamo, nego konkretno, evo, postavit ću vam direktno pitanje. Ako bi se ukazala neka šansa da nekom krađom nečime ponovo nešto... Da li bi imali to, taj crv koji bi vas... Tog crva koji bi vas... Crv ne umire. Ne umire. Crv ne umire. Nema ništa što može da ugasi, da ga napije, da ga izbaci iz organizma. Veoma teško. A zašto? Misli, ne znam zašto. Ne znam zašto. Pa recite konkretno, pa gde je lepše, sa ženom i decom ili... Pa naravno sa ženom i sa decom, ali... Crv je nekad manji, nekad veći. Ajmo malo opet na intimu. Srđane, verujete u Boga? Tu i tamo. Šta znači? Ja verujem da ima nešto. Sad, da li je Bog ili nešto drugo, ne. Da li se kajete zbog svojih postupaka? Kajem se. Naravno da se kajem. Ali
sam u suštini isto zahvalan za te neke stvari. A kome ste zahvalan? Tom vremenu. Razumem, ali da li smatrate da ste vašim postupcima određenim osobama oko sebe naneli emotivnu bol? Ne zatvorenicima, pričamo o roditeljima, o familiji. I roditeljima i familiji. Recimo tim ljudima koje ste opljačkali, da li su vam te slike prolazile kroz glavu? Jesu. I vam bilo žao nekad? Jeste. Manje više tih osoba koje su bile opljačkane, jednostavno roditelje i familije. Ko je na vas najviše uticao u principu da se popravite? Moja žena. U kom smislu? Trubila mi i dan danas mi trubi u glavu. A dobro, svaka žena trubi, to se zna, ali, ali ipak ta neka emocija koju daje. Zar ne mislite da je ona vredna, da je ta emocija koju dobijate od žene vredna da dalje živite bez tog crva koje kažete da postoji? Naravno da je vredna. I ona i deca... ne bih više nikad želeo da se vrati u zatvor. Pa, da li mislite da je odluka na vama? Da li ćete se vratiti? Sigurno na vama. Sigurno. I ne bi ne bi više ponovili? Ne. Sad radite ili kako? Da. Pa jeste uspjeli u neki životni ritam da uđete? Jesam. Pazite, vi ste mlad čovjek, trećina života je u zatvoru, da. Tako? Veoma teško je posle toliko zatvora naći posao gde se ne traži policijski dosije. Bez toga ne može. U današnje vreme svi traži. Srđane, kad ustanete svaki dan ujutru, je li vam se te slike vraćaju u smislu, da li se osjećate ta neka griža savesti, taj teret, slike iz zatvora, kad legnete, kad ustanete, da li se s tim mislima budite? Ne. Ne. Znači, žena toliko trubi da ne može da je ta misao neutralisana, je li tako? Recite, kako je bilo prvog dana kad ste izašli? Jeste se prvo najeli dobro? Jesam. Sreća i radost. Ali je to veoma brzo postalo depresivno vreme. Zašto? Pa zato što sam mislio da će ići sve lakše nego što sam mislio. Teško se nalazio posao. Sada opet vraćamo se, vi ste imali nekako tri puta, četiri puta taj prvi dan na slobodi. Da. Uvek je to. Da. Kad ste izašli, rekli ste nikad više? Baš to. Tako. Da. I džabe. Srđane, gde vidite sebe narednih godina? Vidim sebe, pored svoje familije, na slobodi. Dobro. To je to. A recite još konkretno, kad se vratimo. Znači, mislite da vama nije nikakva nepravda učinjena, da se za sve ovo što se vama dogodilo isključivo sami krivi? Baš tako. Mislite da vam je društvo i država uvek davala šansu? Jesu. Misle da su presude protiv vas apsolutno pravedne? Pa recimo ne, čak uvek, i ova od 11 godina. Ne uvek, ali u suštini jesu. U tim procesima protiv vas, da li ste primetili, da li pravosuđe uopšte i tužilac pokušavaju da prosto da vas prevaspitaju, da vas nateraju da se pokajete ili gledaju isključivo da vas osude? Ovde gledaju strašno da osude. Dobro. Pošto je to po njihovom prevaspitivanje. Prevaspitavanje, da, dobro. I gledali su da vas isključivo osude. Jeste. Dobro. Znači, u zatvoru da pokušamo mali rezime da napravimo, niste nikada zbog svoje nacionalne pripadnosti imali neki problem, provokaciju? Jeste. Od koga? Od stražara? Ne od stražara, nego od zatvorenika. Koji? Znači, početo od Albanaca, od... Dobro, to je neizostavno, izgleda da se tu... Da, i tu sam najveće probleme imao. Sa Albancima? Da. Zašto? Zbog nacionalne pripadnosti? Baš tako. A je bilo korektnih Albanaca? Jeste. Znači, ipak možemo ljude podeliti na korektne i nekorektne... Bez obzira koje vere, nacionalnosti... A recite mi, da li ima nevinih u zatvoru? Ima. Ima? U svim zatvorima ste nailazili na takve.
U kom, da je baš nevino osuđen. Baš tako. I kako? Pa kako, na primjer, čovjek jednostavno prizna neko delo koje nije učinio. Koje nije učinio. A kako pravosuđe dokaže to? Ili je njima bitno da se prizna i da to... Njima je bitno da se prizna. I da se to... U Austriji je tako da u suštini moraš sam da dokažeš da nisi kriv, manje oni da dokažu da si kriv. Da li mislite da bi vam u drugoj državi, konkretno ajde da se vratimo na našu zemlju, da li bi gore ili bolje prošli za dela koje ste učinili? Gore. Gore? Gore, da. Znači, ipak ne krivite austrijski pravosudni sistem ni za šta, ne. Osim, kažete, nekih sitnica. Da. Gore bi prošli. To je to. Srđane, ja vam želim iskren povratak u svakodnevni život. Od srca vam se zahvaljujem za ovu vašu ispovest. Nadam se da će biti prilika da još malo popričamo, a vi ako imate neku poruku za mlade ljude, naše gledaoce, možete i da mi kažete u principu šta? Šta mogu da kažem? Šta je smisao života? Smisao života je živeti jednostavno. Ne gledati ko šta kaže, šta je rekao, rekla ova, rekla ono, ono. Jednostavno živi svoj život na najpametniji način. Krađe, pljačke, droga. Prste od toga. Daleko. Daleko prste od toga. Kako se nositi sa emocijom, sa krizama? U šta verovati? Sve prođe, najgore krize prođu. Ljudi su mnogo gore stvari prolazili nego što sam ja sad pričao o tom zatvoru. Sve se prođe. I šta ostane na kraju? Čovjek sam sa sobom. Dobro. Hvala vam od srca. Poštovani gledaoci, bilo je još jedno izdanje iza Bečkih fasada. Gledajte nas.